u Portoriku se ove godine održava 70. jubilarni izbor za najlepšu ženu sveta. Nas na tom prestižnom takmičenju predstavlja devojka iz Gornjeg Milanovca koja je titulu najlepše ponela 2019. godine, Andrijana Safić. Dobro jutro, Andrijana. Dobro jutro, Anastasija. Dobro jutro svim gledalcima. Naš studio je odjednom zablistao kada si ušla. Em kruna, em te ogrlica na vratu, em potpuno si spremna. Hvala. Mnogo se lepo osjećam ovde kod vas i hvala vam stvarno na pozivu. Koliko vremena je ostalo? Zapravo u petak putuješ u Portoriko. Tako koliko je. Još vremena ima da se spremiš ili si potpuno spremna? Već sam uveliko spremna. Ostale su sitnice u smislu da pripremim garderobu, a ja to stvarno smatram sitnicama. Ono što je najbitnije, spremna sam za discipline koje me tamo očekuju. Ja ću tamo provesti mesec dana gdje je potrebno da se oprobam u svim tim disciplinama i pokažem da zaslužujem dobar plasman. Prva i najznačajnija disciplina koja me tamo očekuje je Beauty with Purpose, odnosno lepota sa smislom koja podrazumeva humanitarni rad. Ja ću predstaviti tamo njima svoj projekat koji sam radila kao humanitarac ovde, odnosno kao ambasador SOS Dečijeg sela Srbije i njihov promoter. Velika mi je čast što imam tu priliku da promovišem organizaciju koja se bavi humanitarnim radom za decu bez roditeljskog staranja. I ovom prilikom bih pozvala gledaoce da posete njihov sajt i da vide kako mogu pomoći toj slatkoj dečici. Naravno, da. I znaš šta me zanima? Imamo često priliku, naravno, da tvoje koleginice, ako tako mogu da kažem i prethodnice, uvek predstave u nekom svetlu sebe. A ja sam, mene sad zanima da li ćeš ti možda boksovati tamo, pošto znam da si vrlo dobra u tome. Tako je. Moguće da ću boksovati kada budem imala disciplinu koja obuhvata sport i fitness. Fitness program, iskreno, ne bi mi to teško palo i u tom smislu sam spremna. 5 godina ga treniram, tako da to je stvarno lepa stvar za mene. A pored toga imaću i talenat gdje ću igrati ples. Plešeš inače? Plešem rekreativno. Inače sam vesela tip osobe, pa mi to teško ne pada. Naš tradicionalni trokorak ću da primenim u više nacionalnih plesova. Također imat ćemo disciplinu Head to Head Challenge, gdje će nam postavljati pitanja iz naše biografije, kao i neka globalna pitanja vezana za globalne probleme. Mi ćemo iznositi stavove na te teme. I naravno top model gdje se gleda naša figura i naš hod na pisti. Sada kada si pomenula figuru i hod na pisti, imamo neke fotografije sa Instagram profila koje ćemo sada pustiti. Koliko vremena u teretani treba za takvu figuru? I šta? Je li iskreno, znaš kako kažu, mamisice ništa ne jedu, jedan li zelene salate dnevno i to nije je to? Nije tačno, stvarno jedem, ali mnogo vodim računa, volim da kuvam, pa eto, primenjujem tu neku zdravu ishranu, sama je pripremam i ne pada mi, nije mi problem uopšte da spremim nešto što je zdravo i volim te stvari da jedem. Šta najviše voliš da jedeš? A da je onako da možeš da se najdeš, nemoj sad da mi kažeš neka salata, nešto. Ajde da kažem svoje omiljeno jelo, pa kud pukla da pukla. To je mamina pita, prepić se zove, pošto sam ja inače, mislim, moji su sa Kosova. I to je jelo koje se tamo spremalo i stvarno tradicija je da ja kad odem, inače sam iz Gornjeg Milanovca, tamo sam rođena, i kada odem kući mene čeka ta pita koju mama pravi i to je jedino jelo koje ne želim da naučim jer ga ona tako dobro sprema da bi mi bilo žao da ga ja učim na svoju ruku. Hoće li da pošalje nešto u Portoriko sada da poneseš pitu malo? Joj, bilo bi dobro da to uradimo. Nisam se toga setila, ali hvala ti na ideji. Sada kada si mi pomenula, naravno i ti jesi iz Gornjeg Milanovca, tvoji su sa Kosmeta, da li si ispratila šta se događalo sa tvojom, slobodno mogu da kažem, koleginicom u Egiptu nedavno i ceo taj skandal i sve što se dogodilo oko dvoglavog orla? I ti si mi sada rekla, ostale su još neke finalne pripreme. Kako ćeš se psihički pripremiti da ne bude sličnih provokacija kada budeš otišla u Portoriko? Moji su, kao što sam rekla, s Kosova. Ja Kosovo nosim u srcu, u duši, prosto je u meni i intuitivno reagujem kada je takva stvar u pitanju. Ne bih sebi dozvolila da padnem na takve provokacije jer prosto kada ste upućeni u cijelu situaciju, taj simbol mene jako boli i ja Kosovo smatram kao deo Srbije. A Kosovo kao država neće učestvovati na Mis sveta i kada bi učestvovala, ja bih rekla da Srbija ima dve predstavnice, jel te? Tako da mislim da je devojka to uradila iz neznanja,
da prosto htjela je da se približi devojkama, da privuče pažnju. Mislim da nije bila svesna posljedica, tako da verujem da se pokajala. Osim što dobro boksuješ, što neosporno dobro izgleda, što je svakako i treba da bude jedan od preduslova za izbor za najlepšu ženu sveta, koji su to još neki kvaliteti koje možda još nisi prikazala, ali hoćeš kada budeš u Portoriku? Portoriku? Nisam mnogo pričala o tim globalnim stvarima u našoj državi, jer su ipak na nivou sveta. Planiram da tamo iznesem svoje stavove vezano za to, da pokažem zapravo koliko je Srbija, koliko Srbija ima gostoprimljiv narod, koliko mi imamo veseo duh, harizmu i da to prikažem u svetu, jer verujem da nisu dovoljno upućeni u to. I naravno da moram da pozdravim moje prijatelje i podršku moju opštinu, zdravstvenu ustanovu Gaj, koji su me podržali i moj put u Portoriko i Estetic Perfectum također. I ne znam da li će biti prilike da ovde sada vide gledaoci spot koji smo radili u Gornjem Milanovcu i Beogradu sa Dejanom Milićevićem. Stvarno sam oduševljena kako je to ispalo i jedva čekam da svet to isto vidi. Pa gledat ćemo te da u Portoriku kada budeš i kada to budeš i predstavila. Rekla si mi da si vesela osoba i da voliš da đuskaš. Uz koju numeru ti srpsku najviše voliš? Koji ti je omiljeni pevač pa voliš da igraš uz njegove pesme? Volim trubače. Trubače? Trubače i nacionalni ples. To mi je kolo. Ja se u tome osjećam stvarno kao da sam, mislim, u svojoj koži. Trenirala sam folklor dugo, tako da mi je to nešto što mi ide od ruke. Sada smo i videli zapravo malo pre tvoje fotografije na Instagramu. Imaš mnogobrojne lajkove, da se tako izrazimo. Svi ti pišu, hvale te, podržavaju te, naravno. Ali ni taj estetski moment, a to je nešto o čemu si te kako priča, ne može da prođe nezapaženo. E sad, mene zanima, ima li tu nekog sa strane koji je možda ljubomoran kada te hvale i ne dozvoljava da ti se približe baš tako lako? Pa naravno, uvek ima i lepih i loših komentara i mislim, uglavnom ljudi gledaju sve idealno i misle da je sve, ako je lepa, onda mora da je nešto radila na sebi. Ja nikad nisam želela ništa da promenim, trudila sam se uvek da usavršim ono što imam, pa kako god to izgledalo. A dečko? Nemam trenutno, dečka. A, jaj, pa mi smo te onda ovde lepo doveli, taman. Znate kako ovo je naša... Da ispromovišu se. Normalno, pa je prije Portorika, onda možemo... Pa čekaj, ali sada me zanima, da li bi prije mogao da to osvoji neko iz Srbije ili iz Portorika? Sada me to toliko zanima. Verujem iz Srbije. Do sad sam se držala tog stava. Volim Srbe, tako da verujem, nikad ne reci nikad, ali za sada je tako. Je li bitno ili presudno kako će neko izgledati kada osvaja misicu ili ti je nešto drugo važnije? Nije bitno. Zaista nije bitno. Prvi možda taj efekat koji se vidi je fizički izgled, a već drugi korak je to šta ima u glavi, tako da meni je mnogo to bitnije. Volim vedar duh, volim pozitivu, ambiciju kod ljudi, tako da to je nešto što mene privlači. A kako uspevaš od toliko udvarača da se odbraniš? Sad mi kažeš, slobodna sam, a s druge strane, toliko znam da ti pišu, toliko ti šalju poruke i podrške i da ne, mislim, svakakve zaista lepe komentare dobiješ na društvenim mrežama. Kako? Kako si onda slobodna? Nije lako, ali iskreno ja toliko obaveze imam da ja uopšte ne stignem da razmišljam na tu temu. Bar ne sad. Sad sam usredsređena na put, na moj odlazak tamo. Ne stižem o tome da mislim, ali... Ne zna se, prosto prepuštena sam sudbini. Kako bude, bit će. Da mi kažeš za kraj, koja ti je omiljena tvoja prethodnica, Miss Srbije, da li Miss Jugoslavije, nije važno uopšte da to bude u proteklih nekoliko godina. Mogu da kažem Sanja Papić. Ona je postigla baš veliki uspeh na Miss Univerzuma, tako da eto, neka mi ona bude uzor u ovoj priči. Volela bi karijeru kao njenu. Tako je. Jel ste možda u kontaktu, jel ste imala priliku da sa njom podeliš neki... Nisam imala priliku niti da je upoznam, niti da čujem neki njen, lično njen savjet, ali sam pratila njen mandat, tako da eto, znam o čemu se radi. I kada se vratiš iz Portorika, šta te to čeka? Svima ću vam predstaviti šta sam tamo radila. Ja se nadam da ću osvojiti možda i titulu najlepše sveta, pa da pređem u London na godinu dana čisto da završim i taj mandat.
Ako ne bude tako, vidimo se ovde pa ću vam ispričati kako sam se provela. Obavezno. Pazi, čim se vratiš iz Portorika, ja te čekam ovde i verujem da će možda tu Miss Srbija da zameni najlepša na svetu. Da obogatimo lentu. Jel može? Dogovoreno. Pazi, mi ti želimo odavde mnogo, mnogo sreće i pružamo ti podršku i da sve ispade onako kako ti želiš, naravno. Hvala mnogo. Hvala na gostovanju.